Leteći lopov. Gdje mi je mokasina? Izgubila sam svoju narukvicu. Neko mi je noćas uzeo. Moj tobolac. Ni moja je mokasine, ni moje lule mira. Nema mi ogrlice. Moja lutka! Proveo je noć na polju. Mislim da mu je šator oduvan. Odvedi ga u moj. Spora noga je bio na polju cele noći i sada ima strašnu groznicu. Je li ozbiljno? Ne, nije. Daću mu nešto iz moje torbe s lekovima i bit će mu bolje. Stvari su nestale u oluji, spora noga se razboleo, šta je ovo? Ne znam, ali nije dobro. Misliš da zli duh proganja pleme, a? Dosta je bilo, mašta vam juri, brže od divlje konja. Ne trebaju nam sujeverne kukavice koje paniče. Trebaju nam hrabri lovci. Jakari, Mala Dugo, nabavite javorov sirup. Treba mi za sporu nogu. Vas dvoje, podignite šator spore noge. Izgledaš zabrinuto, Mala Dugo. Zašto? Možda smo mi nečim razljutili duhove. Nismo imali sreće, to je sve. Duhovi nemaju veze sa tim. Imam ideju. Zašto ne probaš malo sirupa? Čuo sam da se od njega razbistri um. Moja torba nije mogla tek tako da nestane. Doneli smo ti sirup. Moja torba s lekovima nestala je. Bez nje ne mogu nikoga da izlečim. Ti si naš šaman, moraš da nas pomiriš sa duhovima. Ništa ne mogu da uradim bez svetih predmeta iz moje torbe sa lekovima. A šta ako je to bio lopov? Bili smo ovde cele noći, niko nije ulazio. Nije izlazio. Iako smo čuli neku buku u šatoru. Ali niko nije ulazio. Da, nije izlazio. Pogledajte, na podu. Javorov sirup je prosut. I vidite, tragovi vode sve do gore. Neko je ušao preko krova i pobegao istim putem. I uzeo mu dračeve lekove. Znači, misliš da je lopov odleteo? Dovoljno je mali da uđe kroz otvor, a i voli javorov sirup. Veliki kljun! Veliki kljun! Veliki kljun! Veliki kljun je otišao. Zdravo, medvedi! Drago mi je što vas vidim. Medeni još uvek ludi za medom. Uvek. Veliki kljun se preselio na druga drva, tamo. Nema vremena za gubljenje. Moramo da krenemo. Odvešćemo vas. Evo, Jakari, uzmi ovo, ukusno je. Veliki kljunu! Jesi li tu? Veliki kljunu!
To je već bolje. Zar te mama nije naučila da se odazoveš kad te neko zove? Jesi li ti ukrao mudračevu torbu sa lekovima? A? Šta kažeš? Zašto bih ja uzeo njegovu torbu? Meni lekovi nisu potrebni, u savršenoj sam formi. Slušajte samo. Stvarno nam je žao što smo te uznemirili. Nema veze, prijatelju, dođi i pevaj sa mnom kad god poželiš. I šta? Moramo da nađemo letećeg lopova. Ne možemo nazad praznih ruku. Juhu, Jakari, evo me. Juhu. Kako sam glup. Ja sam je uzeo. Leteća veverica, kako se nisam setio. To je bio on je lopov. Nije ni čudo, on voli javorov sirup. Hej, leteća veverice, jesi li ti uzeo mudračevu torbu sa lekovima? Jesam, mnogo volim tu torbu. Ako je hoćeš nazad, morat ćeš da me uhvatiš. Hajde, treba mi torba. Počinje da me nervira. Ne možeš da me uhvatiš. Tako je, Jakari, pokaži mu kako se spretno penješ. Zar ko nije rekao da se dobro penješ? Zadrži ako hoćeš. Hajdemo, mali grome. Šta to radiš, hej? Vrati se ovamo. Ne umeš da gubiš. Nisam ja kriv što ti ne znaš da se penješ. Hajdemo kući, ništa mu ne možemo. Šta? Jesi li poludeo? A torba? Ma ništa ne brini. Imam plan. Slušaj. Ne mogu da odolim javorovom sirupu. Hej, leteća veverica, šta ima novo? Zaglavio si se. Zar ne znaš da se proždrljivost plaća? Hajde, momci, molim vas, izbavite me odavde, izvinjavam se. U redu, ali obećaj da ćeš mi vratiti torbu sa lekovima. Spora noga je bolestan. Bolestan? Pa što ne kažete? Gde li sam je stavio? Ne, nema je ovde, ni ovde, ni tamo. Šta je ovo? To je Lula Mira. Šta još? Ne. Lutka zlatne gusenice. Nije li to? To je narukvica male duge. Rekao sam joj da duhovi nemaju s tim veze. Aha, evo je. Zar opet? Lešničice, ne. To je moje, obećao si. Ne možeš da ga daš njemu. Mala moja lešničice, molim te, daj mi torbu. Šta on to radi? Sad je dosta, lešničice, nema više šale. Lešničica je ratoborna, zar ne? Slažem se, ali ja se ne predajem.
leteće veverice! Hvala ti od sveg srca. Kad smo već kod srca, mislim da sam izgubio moju lešničicu. Mislio sam na to. Evo, možda voli nakit. Lešničice. Da, našao sam torbu s lekovima. Leteća veverica ju je uzeo za sastanak. Hvala ti, Jakari. Sada mogu da izlečim sporu nogu i oslobodim selo od zlih duhova. Ali veverica je lopov. Duhovi nemaju veze s tim. U redu, evo šta ćemo. Zahvalit ćemo dobrim duhovima što su ti dozvolili da pronađeš vevericu. Za Minimax televiziju obradio studio Clarion.